Ćao. Par vas me je pitalo odakle nabavljam fontove za moj build, pa sam rešio da vam to podelim sa vama. Znači, sajt se zove dafont.com. Stvarno je mnogo moćan. Znači, nema šta nema. Znači, mnogo je korektno. Znači, evo, znači, ajde da kažem, znači, ovde da uđemo u ovaj kao karton. Vidite, znači, sve su to fontovi, ovde dole, znači, u ovom novom ima, znači, 83 stranice. Znači, stvarno ima, znači, ekstra su, evo, čak ima i kineski neki, evo, da kucam ove, vidite. Znači, stvarno je korektno, okej je, i kako to radi. Znači, kako bi to trebalo vi da skinete. Aj, na primjer, da uzmem ovaj karakterističan, na primjer, ovaj Old London, znači stari London, aj, znači idete ovde na download, tu kliknete, i evo ga, on je već počinje da ga skide, evo, skino ga je, i sad, znači, kako to da ubacite, znači sad idete ovde, znači, kad ste skinuli, i već deo vam se skinuto, da li će to u download ili ovo, ja sam namjerno izbacio na desktop. I znači idete desni klik, extract here. I evo ga ovde, znači, čekaj, možda je bolje je u, znači, extract to Old London. Evo ga, znači, ovde je folder. To otvorite i vidite, znači, ovo što piše, znači, tape, true tape, znači, font file. Znači, to vam je font. A ova dva nije. Znači, to vam nisu fontovi. Znači, ovde, ova dva, znači, to je font, ovaj od 50 kilobita i 49 kilobita. I sad, znači, kako to vi da koristite? Znači, otvorite vaš računar C, Windows i trebalo bi da ima font, samo da ja to nađem, moj da sam ih prošao. Evo ga, font. Znači ovde otvorite to u Windowsu. I to vam je fontovi u Windowsu koji su vam, i sad, znači, šta radite, samo, znači, hoćete ovaj, ajde, Old London, znači, levi klik, držite i pustite u ovom dole negde, u Windowsu. I evo ga, Old London, regular. I sad, znači, to možda zatvorite. Znači, da proverimo da li to radi. Znači, ja koristim ovaj OpenOffice. On je besplatan. Nema kao ovaj klasičan Office, ali ok. Pokrenuo je, nisam. Text dokument. I sad, na primjer, napišemo nešto, bilo šta, asudh. Znači, asudh, velika slova. Selektujemo i tražimo ovde, znači, ovaj old. Evo ga, Old London. I ajde malo povećamo slova. Evo ga. Znači, to vam je otprilike to. Namjerno sam izabrao ovaj font, jer je drugačiji od svih, da biste prepoznali.
To je to. Ukoliko vam se sviđa ovaj videoklip, lajkujte. Ako vam se nije sviđao, dislajkujte. Pretplatite se na moj kanal. Biće ovoga još. Pa, ćao.